Dobrodošli u još jedne teške reči. Ja sam Miodrag Milošević, a u današnjim teškim rečima reči sa težinom poslanika u Skupštini Vojvodine i potpredsjednikom izvršnog odbora Srpske napredne stranke sa gospodinom Damirom Zubenicom. Gospodin Zubenica, dobrodošli u teške reči ponovo. Hvala vam i drago mi je što sam posle nekoliko meseci opet vaš gost. Da, posle nekoliko meseci dosta se stvari od tada izdešavalo, naročito prošle nedelje u Vojvodini je bilo dosta burno. Bilo je nekoliko zanimljivih događanja koje su možda izazvale i veću pažnju nego što bi trebalo, ali takva je situacija kod nas, svaka varnica treba da se prokomentariše i da vidimo o čemu se radi. Naime, prvo ajde da krenemo one institucionalne priče u Skupštini Vojvodine. Prošle nedelje je bila sednica Skupštine Vojvodine, usvojen je taj neki rebalans budžeta, vi ste to žestoko kritikovali kao opozicija. Vlast u Vojvodini tvrdi da je Republika oštetila budžet, odnosno da nije nekih 7%, da je budžet pokrajine 7% manje nego što bi trebalo, odnosno da je nekih 4,5 milijarde dinara fali. Znate, kada toliko godina vladate, a u poslednjem mandatu nemate bukvalno nikakav rezultat, ne preostaje vam ništa drugo nego da tražite, da li kroz izmišljanje lažnih afera, pretpostavljam da ćemo o tome kasnije. Da, naravno, to je jedna tema svakako. Traže alibi za svoj nerad. Neverovatna je činjenica da smo mi imali već usvojen rebalans budžeta 7. jula ove godine. I dakle, svega posle 3 meseca mi idemo na drugi rebalans ove godine. Mislim da to nije dovoljno ispraćeno u javnosti, što dovoljno govori o nesposobnosti pokrajinske vlasti i Bojana Pajtića i pre svega ljudi koji se bave financijama, od sekretara Radomana do ostalih, da naprave budžet koji će biti održiv. Međutim, sve što se dešavalo na toj sednici je nekako bilo ipak u senci ovih svih afera koje su pratile rad pokrajinske vlade, a ne samo tehnički deo rebalansa budžeta. Dakle, od toga na koji način se troše delovi tog budžeta, na koji način se ne troše, tačnije gde nema projekata, gde budžet ostaje neutrošen, odnosno ne postoji realizacija određenih projekata, do naravno žalopojke Demokratske stranke, bukvalno svih od Bojana Pajtića pa svih ostalih sekretara koji su obrazlagali taj rebalans, gde se vade isključivo na nesaradnju sa republičkom vladom. To je nešto što zaista je, pa pre svega, nemoralno. Nemoralno je kad imate toliki budžet na raspolaganju, a ne koristite ga gotovo ni na kakav način, zato što s jedne strane nemate interes da se bilo šta uradi, pošto ste svesni da ćete otići za vlasti u roku od nekoliko meseci, a sa druge strane niste dovoljno sposobni da uradite bilo šta konkretno. I onda na sve to, kad se pridoda i da pokrajinska administracija, pokrajinska vlast nema gotovo nikakvu komunikaciju ili tamo gde postoji komunikacija, ona je vrlo loša, mislim pre svega na komunikaciju sa republičkom vladom, a onda i naravno sa svih 45 ili većinom od 45 lokalnih samouprava na teritoriji Vojvodine. Dolazimo u situaciju da je to jedan autističan sistem, autistični ljudi koji su poslednjih bukvalno godinu dana okrenuti samo ka tome da vide na koji način što bolje da iskoriste još ovih nekoliko meseci koje je ostalo pre odlaska sa vlasti, da budžet koji služi za neke konkretne stvari vide kako da opredele da na neki način ojačaju i lično ljude iz Demokratske stranke i njihove odbore i njihova udruženja građana koji su oni veštački formirali u poslednjih nekoliko godina i tako dalje. Nije to, izvinjam se, nije to ništa neobično. Ja možda pričam ovako teške reči, zaista. Tako i treba. Iznosim nekako, kako da kažem, dosadno i opušteno, zato što jednostavno smo se već svi navikli i jednostavno usvojili da oni imaju takav način i princip. Dobro, ali priznaćete da zaista kad neko izađe sa takvim informacijama, sa takvim podatkom, da to zaista i može da izazove neki dobar marketinški trik za njih, da im donese dodatne poene na izborima narednim koji ćemo o temi, to je naknadno, ali dakle, kada neko kaže da u budžetu Vojvodine fali 4,5 milijarde dinara, to ipak nije mali novac. Pa nije mali, ali budžet je 64 milijarde. Da. Dakle, gde je ostatak? Naravno, nije sve, dosta je tu takozvanih protočnih sredstava, ali budžet autonomne pokrajine Vojvodine je više nego ozbiljan, više nego velik. I kad se on pomnoži sa 4,
koliko traje mandat, to je budžet gde je pokrajinska vlada mogla da uradi dosta ozbiljne stvari u Vojvodini. Da, i nije opterećen sa penzijama i sa... Tako je, da. Tako je. Niti policiju plaćaju, niti školstvo, niti da. Penzije. Dakle, jedan ozbiljan budžet gde ukoliko postoji dobra komunikacija i dobra saradnja, pre svega sa lokalnim samoupravama u Vojvodini, kad se uzme u obzir da smo toliko sredstava, pre svega ljudi iz pokrajinske vlade, uložili u raznorazne edukacije, akcione planove, strategije razvoja, sve te stvari koje zvuče tako egzotično za običnog građanina, ako imaju za cilj edukaciju i obuku ljudi da bi mogli da povuku i neka sredstva iz Evropske unije, da li kroz IPA fondove ili bilo koje druge fondove, a mi vidimo da je sve to potpuno besmisleno i neutrošeno, pre svega znanje, ili dolazimo do toga da sve te edukacije i sva ta sredstva koja su uložena za osposobljavanje kadrova ipak nisu otišla na osposobljavanje, nego otišla u džepove ljudi iz Demokratske stranke. Mislim, dakle, to su činjenice. Njihovih, mislim na sve. Gde god zagrebete... Novih grupa, odnosno udruženja preko... Gde god zagrebete. Mislim da smo u vašoj, kad sam posljednji put bio ovde, mislim da smo pričali upravo o konkursu gde smo imali dokazanu situaciju da je 26 udruženja građana iza kojih su lično ljudi iz Demokratske stranke ili rođaci od pokrajinskih poslanika do finansijera i tako dalje, da su dobili 22 miliona. Mi imamo novu situaciju gde i posle tog našeg istupa u javnosti, gde smo sve obelodanili i pokazali na koji način se troše pokrajinska sredstva, imali pre nekoliko dana završen konkurs za samozapošljavanje. Na tom konkursu, opet kažem, gde god malo ogrebete, vi vidite takve nemoralne stvari, takve nepravilnosti da to zaista nije viđeno. Članove porodice, članove stranke, da. Sad ću vam dati primer jedan koji nije zabeležen ipak u gomili neverovatnih primera i moram da kažem čistog uzimanja para, pljačkanja para iz budžeta, iz fondova od strane ljudi iz Demokratske stranke. Govorimo o konkursu za samozapošljavanje gde je, verovali ili ne, sredstva, odnosno subvencije vlade Vojvodine, dobio gospodin Sava Dobranić, to je čovek koji je bio predsednik opštine Kikinda. Predsednik opštine, a vi znate da Agencija za borbu protiv korupcije nalaže da svi funkcioneri prijave imovinu koja je i da je to sve transparentno. Svako od nas koji jesmo na nekoj funkciji bez problema može da se proveri šta imamo od imovine. Dovoljno da se uđe samo i da se pogleda da čovek ima nekoliko nekretnina, da imaju više nego pristojnu imovinu i bez ikakvih problema čovek se nađe na spisku onih koji dobijaju subvenciju za samozapošljavanje lično on. Ne. Umesto nekog svršenog studenta koji je tek završio fakultet, koji nema posao. Pruži šanse, da. Umesto nekoga koji je možda ostao onim najgorim godinama sa 45 godina recimo bez posla, pa nije dovoljno star da ide u penziju, a opet ima problema sa zapošljavanjem. Umesto da se takvim ljudima pomogne, da se subvencije daju takvim ljudima koji to zaista potrebno, oni bez ikakve sramote, bez trunke morala, daju subvenciju za samozapošljavanje svom bivšem predsedniku opštine Kikinda. Takođe u Kikindi imate i Miljana Stojanović, se zove supruga aktuelnog predsednika Demokratske stranke u Kikindi, koji inače više nego lepo zaposlen u jednom od tih pokrajinskih fondova, inače na koji ne ide na posao uopšte iz Kikinde u Novi Sad. Dakle, i ona je jedna od tih koji su dobili sredstva subvencije za samozapošljavanje. Dakle, to su neke stvari gde su izgubili u potpunosti kompas ljudi iz Demokratske stranke i što do sad nije bio slučaj baš toliko otvoreno, toliko direktno. Da, što se više bližuje izbori, to su ti primjeri evidentni. I na kraju krajeva, često ste na kritici, odnosno na meti, kao neko ko zapošljava stranačke aktiviste. Međutim, imamo primjer u pokreni, kako se izbori bliže, zapošljavaju se masovno članovi Demokratske stranke iz prostog razloga što, kao što ste vi rekli, pretpostavljaju da im je blizu kraj, pa da ajde, tako da kažemo, ostave nove vlasti kao problem. Ja se samo nadam da neće ići u onoj meri u zapošljavanje pred izbore, što je bio slučaj u lokalnoj samoupravi grada Novog Sada. Da. Ja se samo nadam da nećemo doći u situaciju da imamo slučaj... Kad postanu svesni da neće pobediti, da. Sad ću vam samo ukratko ispričati primjer, dakle, iz Novog Sada, gde je u jednom od naših javnih gradskih preduzeća u JKP Zelenilo, u momentu kada je zakazana skupština sednice na kojoj je Srpska napredna stranka
imala većinu, odnosno kada je izbrana Miloš Vučević za novog gradonačelnika, u jednom danu zaposleno 101 čoveka. Dakle, u preduzeću u kojem je bilo 300 zaposlenih, u jednom danu, ako se dobro sećam, 10 dana ili 11 pred tu skupštinu, dakle, čim je zakazana skupština, DS je na 300 zaposlenih zaposlio još 101. Dakle, potpuno svesno, potpuno namerno ide se u rušenje javnog sektora, ide se u rušavanje sistema, ide se u situaciju da je nemoguće, znajući kakav je zakon o zapošljavanju, kad se neko zaposli na neodređeno u to vreme, poprilično je nemoguće da čovek dobije otkaz. Mi smo imali takvu situaciju u Novom Sadu. Ja se ne bih čudio da to bude isto i u pokrajini. I, nažalost, to govori o jednoj dosta teškoj situaciji u kojoj ćemo verovatno naslediti ukoliko dobijemo priliku da posle narednih pokrajinskih izbora preuzmemo odgovornost za pokrajinsku vlast. Da, o statusu Vojvodine pričat ćemo nešto kasnije, međutim, mnogo važnije je i ono što je izazvalo više reakcija u javnosti i pažnju, to je tako neka, da kažemo, afera vetroparkova u kojoj ste vi učestvovali u smislu njenog obelodaljivanja podataka o nekim falsifikovanjima, o nekim lažima. To je praktično cela nacija videla, vi ste javno iskazali, odnosno dali sve dokaze koji govore o jednoj klasičnoj nameštaljci kada su u pitanju vetroparkovi, pa ajde da o tome malo porazgovaramo za one koji nisu možda sve razumeli. To je klasičan primer skretanja pažnje javnosti sa svog nerada i nečinjenja i pokušaj destabilizacije države. Mislim da je ovo drugo, to je izrekao i na taj način kvalifikovao pre svega potpredsednik stranke koji pripada Nebojša Stefanović, da je rekao da ovo jeste ozbiljan pokušaj destabilizacije države. Kada vi izmislite u potpunosti neki transkript navodni razgovora, a onda još predsednik opozicione partije izađe i kaže da, to je tačno što je izašlo u medije. A onda se postoji pitanje otkud uopšte transkript razgovora jednom nebitnom internet portalu Teleprompter, koji niko živ nije čuo za taj portal i koji se bavi pa više nego žutom stranom politike. Da budemo iskreni, tema im je Vučić u najgorem svetlu. I to je neverovatno, u svakom naslovu vidite najgoru... Jest, ja iskreno ne čitam, znam za taj portal i poprilično mi je nebitan. Dakle, imamo problem kada se, dakle, lider opozicije izađe u javnosti i kaže preko svog portala, naravno vlasnik izvesni Redžepović je prijatelj Bojana Pajtića, i kaže da, to je tačno što je tu bilo, a onda odmah iz teksta gde se vidi da je optužen i američki ambasador Kirby i kompanija Continental Twin Srbija, i dosta ozbiljne stvari se pokrenu i u roku od 15 sati sve što je rečeno bude demantovano. I od američke ambasade, što nije slučaj. Od svih relevantnih. Tako je. I od pomenute firme. Dolazimo u situaciju da nema šta drugo nego da prozvani Nikola Petrović, direktor EMS-a, odmah pristane da ide na poligraf. Sa druge strane, čovek iz Telepromptera, izvesni Redžepović, odbija da ide na poligraf. Mislim da imamo situaciju koja je potpuno jasna. S druge strane, neverovatno je da niko ne spominje prisluškivanje Aleksandra Vučića. Mi znamo da je Međunarodni institut za bezbednost, mislim da se zove organizacija koja je dostavila njihova saznanja i neke dokaze koje pokazuju da je u vreme Demokratske stranke u okviru BIA postojao jedan ilegalni sektor koji se bavio prisluškivanjem, dakle nezakonitim prisluškivanjem, i gde su poprilično jaki dokazi da je prisluškivan Aleksandar Vučić. Mi nismo čuli demanti nikada Demokratske stranke da nije bio prisluškivan u tom momentu opozicionar Aleksandar Vučić, i niko u tome ne vidi nikakav problem. A onda imamo predsednika stranke, dakle Vučića, koji kaže da ga uopšte ne zanima ni ta afera, niti da hoće da se vraća, niti da hoće da raspravlja oko toga, hoće da radi stvari za Srbiju koje su korisne, neće da se bavi uopšte takvim stvarima. Meni u nekom delu bude drago zbog nekog tog njegovog stava, s druge strane mi možda i žao što on ne insistira možda malo više da se istaraju stvari na čistac i da odgovorni koji su zaista nezakonito prisluškivali njega u tom momentu kao jednog od lidera opozicije i odgovaraju za to. Ali tako je kako je. Poenta je da se mi ne bavimo potpuno nebitnim aferama
i da se ne bavimo izmišljanjem afera. Mi radimo posao, mi pokazujemo svaki dan, trudimo se da uradimo nešto korisno za državu i da pokazujemo rezultate koje smo uradili. Ne bavimo se toliko opozicijom, ne bavimo se obesmišljavanjem svega što dobro uradi opozicija. Nažalost, takvih stvari je malo, ali ne može se reći i nemoguće je da u Srbiji, gde je popularnost Srpske napredne stranke u ovom momentu na gotovo 50%, ništa nije dobro urađeno. To je jednostavno nemoguće. Da, ostalom, rezultat taj da, govori one... Tako je, da je urađeno sve razlici, tako loše. Da je sve tako loše i crno kao što predstavlja Bojan Pajtić i opozicija, pa ne bi sigurno Srpska napredna stranka bila na ovom nivou podrške javnosti na kojem jeste. Da. Ali evo da se vratimo, rekli ste da je premijer Srbije ne želi da se vraća unazad u to što je njemu rađeno kao opozicionom lideru. Međutim, njegov stav o povodom ovog pitanja, povodom ove afere oko vetroparkova i prisluškivanja, i odnosno fabrikovanja afere, jeste njegov stav da neko mora da odgovara za to. To je bar njegova poslednja izjava, da neko mora odgovarati za to što pokušava se u kontinuitetu praviti afere. Da on rekao da ajde više da vidim i te sve moje stanove, vile i taj sve silne pare u kojim priča je neko. Dakle, ko mislite da će odgovarati, da li će iko odgovarati? Pa ne znam, stvarno mislim na državi je da radi, na organima državnim je da rade svoj posao. Naravno, treba biti oprezan kada lider, takozvani samozvani lider opozicije, pokušava da na međunarodni nivo digne i napravi neku aferu, pretpostavljamo za nečiju podršku ipak van granica naše države, napravi aferu koja je trebala da bude spektakularna, da njega neko prisluškuje, što apsolutno se ispostavilo da nije tačno. I onda smo, videli ste, nekoliko dana posle toga je zakazao konferenciju gde će izneti dokaze da je prisluškivan i nije izneo ni jedan dokaz. Mi imamo poprilično nevjerojatnu situaciju. Da li će neko odgovarati? Zaista ne znam. Dokaz za materizma je taj što je pokušao da uvuče u to veoma ozbiljne institucije i ljude i pokazao da je diletant na političkoj sceni i u tom sektoru, tako da će verovatno i to ostati zabeleženo i u međunarodnim krugovima. A što se tiče Vojvodine, bilo je protekle nedelje ili protekle dve nedelje dosta onako pompeznih izjava, dosta tih nekih teških reči, kako se emisija zove, u kojima je svojatana Vojvodina, u kojima su pljuštale optužbe. Na kraju krajeva imali smo i nekoliko veoma ekstremnih izjava, veoma ekstremnih stavova, grafita po vojvođanskim gradovima i selima. Da li se to dižu tenzije u Vojvodini? Kako se to vama čini? Da li je to neki veći plan? Evo, sigurno su i građani zabrinuti oko svega. Rekao bih da neko pokušava da digne tenzije. Hvala Bogu, pa tenzija u nekom ozbiljnijem smislu u Vojvodini nema. To što neko s vremena na vreme uzme i išara neke grafite besmislene sadržine, poput ovog poslednjeg Vojvodina jednako Katalonija, je za mene poprilično dobar dokaz da te strane, da kažem, dešavanja van granica naše zemlje ipak ozbiljnije ne utiču na prilike u Vojvodini. Ne postoji ozbiljnija organizacija koja se zalaže za Vojvodinu, Republiku ili bilo kakvo izdvajanje Vojvodine i Srbije. U Novom Sadu su napravili miting na kojem je bilo nešto preko 100 ljudi. Bilo je 100 ljudi, da, kao što uvek prošeta tih 100 ljudi. Ja sam vrlo srećan što mi živimo u tako demokratičnom društvu gde niko, pa čak i takvi ljudi koji se otvoreno zalažu za separatizam, odnosno za izdvajanje Vojvodine iz sastava Republike Srbije, da čak i oni imaju priliku. Ipak imaju pravo da izađu i da prošetaju, da ih niko niti napada, niti ne onemogućava da izraze svoj politički stav. I mislim da je to dokaz demokratičnosti društva koje smo dostigli u posljednjih nekoliko godina. Međutim, siguran sam da iza svega ovoga, kao i uvek, i za sve loše u Vojvodini u posljednjih 16 godina, stoji Demokratska stranka. Naravno, oni otvoreno nikad neće reći neke takve ideje, ali sakriveno uvek hoće. Evo vam jedan primer. Imate Demokratsku stranku sa svojim liderom, kad je postao i postavljen na mesto predsjednika, odnosno izglasan Bojan Pajtić, sa stavom da je on za srpsku Srbiju.
Vi se sećate te nevjerovatne... Smejali su se meni, njegovi članovi. Meni poprilično komične izjave, tako je da se Bojan Pajtić zalaže za Srpsku Srbiju. Ne znam kakav je on zaokret tad hteo da napravi i šta on mislio koje biračko telo će moći da uzme, ali imamo stav vrlo jasan Demokratske stranke da, što se tiče autonomije Vojvodine, da sve treba da bude u ustavnim okvirima, odnosno ima poprilično isti stav kao i sve ostale parlamentarne stranke u Srbiji. Međutim, imate portparola, je li tako, Aleksandra Jerkov je portparol Demokratske stranke koja na svom Twitter nalogu otvoreno sebe deklariše kao autonomašicu. Da. Tim rečima. Dobro, ona je došla iz Lige, ona je pojačanje iz Lige socijaldemokrata Vojvodine, pa je ostalo... To što ona ima ili bilo ko što nemaju problem da menjaju stranke kao čarape svakih 6 dana da idu u drugu stranku, to je sad druga tema i uopšte ne želimo o toj sferi političkog rada Aleksandra Jerkov da pričam. Ali govorim vam da je to možda jedan od dokaza meni da neko ko je portparol, dakle to je četvrti, peti čovek stranke, se otvoreno deklariše... A u opozicijalnom delovanju možda čak i treći, ajde da kao. Tako je. Otvoreno da se deklariše kao autonomašica, to je poprilično jak dokaz da Demokratska stranka stoji iza svih tih malih grupa, udruženja ili polustranaka poput te Vojvođanske partije i ostalih koji organizuju te besmislene šetnje, da ipak stoji Demokratska stranka. Tako da, ali nisam se... Dobro, to je, možemo da vidimo to ovako novinarski, analitičarski. Dakle, imaju stranku koju podržavaju sa strane, govorimo o Demokratskoj stranci, to je ta Vojvođanska partija, koja je s jedne strane napada biračko telo njihovog političkog partnera koji, a s druge strane zaoštrava ako pokušava da zaoštrava neke tenzije između Novog Sada i Beograda. Sve ste rekli, lepo da nemam šta da potpuno slažem sa vašim rečima. Upravo tako, to je dobra definicija. Čitava je ove, hajde da kažemo, afere, kako ga hoćete da nazovemo, sa tim ispisivanjem na novih grafita Vojvodina, Katalonije i te šetnje za Vojvodinu. Da. U principu ne treba trošiti vreme i poprilično... Da, da li očekujete da će te parole biti glasnije, snažnije, da je to jedan od strategija kako da se ruši vlast Srpske napredne stranke i govorimo na republičkom nivou, dakle, da to bude recept za ovaj deo Srbije. Kažem, ideja nije nova. Ideja o Vojvodini Republici. Pokušaj destabilizacije nisu novi, nisu nastali sada. Dakle, poprilično postoji jasna intencija određenog broja ljudi u Vojvodini da, pod jedan, destabilizuje, pod dva, okrene... napravi međunarodni problem vezano za prava Vojvodine i tako dalje, autonomiju Vojvodine. I mi pod tri imamo sve to već isprobano. I sve se to dešava već unazad 15-ak godina. Drugi problem je što, zbog kojeg mi je drago da postoji za njih problem, taj što jednostavno ta ideja nema uporišta u narodu. Dakle, može se ići sa besmislenim saopštenjima, može se... U državi gde su mediji zaista slobodni, gde imamo pola medija koji se svakim danom bave na najprljaviji način i premijerom i njegovom porodicom i tako dalje, nije teško doći do medija gde će se predstaviti neka takva razorna ideja kao što je odvajanje Vojvodine od Srbije. I to određeni krug ljudi pokušava već, kažem, jedno 15 godina. Verujem da će ostati ovakva situacija da takva ideja u narodu Vojvodine nikada neće zaživeti. I da će ostati na ovom nivou da imamo par plaćenika, par veštačkih stranaka, par veštačkih udruženja građana, par akcija gde se ispisuju neki grafiti, da će sve stati na tome kao što je uvek i do sad bio slučaj. Dakle, dogod nema jačeg uporišta i neke volje zaista u narodu za bilo šta, ne može veštački da se napravi. Tako da sam poprilično, ponavljam, po drugi put potpuno opušten po ovom pitanju i drago mi je što je to tako. Da, ali oni tvrde da Srpska napredna stranka želi da ukine Vojvodinu, da želi da ukine njenu autonomiju, da je protiv svega što ima neku
neku, tako da kažem, institucionalnu snagu u pokrajini. Dakle, šta je ono, kako Srpska napredna stranka vidi autonomiju, evo sad da im odgovorite, kako vidite autonomiju Vojvodine, kako je tretirate i kako ćete je tretirati na vlasti posle izbora? Vidite, pitanje autonomije je nešto što je definisano u najvišem pravnom aktu u Ustavu. Nema šta ja ili moja stranka ili bilo ko da oko toga gledamo da li smo za ovoliko autonomije ili za više autonomije. Mi imamo Ustav kojeg se držimo. U Ustavu je jasno definisano šta su nadležnosti pokrajine. I oko toga nema nikakvog spora. Na taj način treba da se posmatra ne samo pitanje autonomije, nego pitanje svega drugoga vezano za uređenje i političkog i društvenog i državnog sistema Srbije. Samo kroz institucije, ne? Tako je. Ja nisam čuo ni jedan argument gde je moglo da se vidi da je Srpska napredna stranka, ni jedan dokaz da smo mi protiv autonomije Vojvodine. Mi kad kažemo ne valja vlast Bojana Pajtića i Demokratske stranke, zašto? Zato što su u poslednjih 15 godina opustošili Vojvodinu. Da postane ukrali najnerazvijeniji sve što je moglo da se ukrade. Od najnaprednijeg doveli ga na nivo jednog od najnerazvijenijih regiona u Srbiji. Mi kad to sve kažemo, kad pokažemo dokaze, mi imamo odgovor, vi ste protiv autonomije. Ali to ne prolazi, ta priča ne prolazi. Dakle, mi kad kažemo otvoreno, nije dobro da se iz budžeta Vojvodine, iz javnih sredstava, finansira bivši predsednik opštine Kikinda, na taj način da se ponižava svaki građanin i pogotovo svaki nezaposleni, da taj čovek koji ima sasvim dovoljno sredstava za život dobija dodatno sredstvo za samozapošljavanje, oni kao odgovor na to imaju vi ste protiv autonomije Vojvodine. Ali mnogo sam zaista srećan zato što takvih koji misle da Demokratska stranka jeste u pravu ima u Vojvodini 5%. Tačnije, bilo je prošle godine 5%, ja verujem da ove godine na izborima, tačnije na sledeće godine, 2016. na početku godine, kad budu otprilike negde izbori, da će takvih biti i manje od 5%. Ja sam jedan od onih koji zaista veruje da ukoliko se neke kockice poklope, ukoliko se mi dobro organizujemo za kampanju, ukoliko neke stranke koje se trenutno spremaju da idu zajedno možda u koaliciji, da postoji realna mogućnost da Demokratska stranka ostane u Vojvodini van parlamentarna stranka. Da, i to je verovatno i oni su svesni, pa je time i panika. Pa je time i panika veća. E, sad ste malo pre pomenuli izbore. Pa kad će biti tih izbora? Dakle, mnogo smo pričali, mnogo je u javnosti bilo dilema i kad je u pitanju pre svega pokrajina, naravno i lokalni i republički, ali hajde da se zadržimo na temu Vojvodine. Dakle, spekuliše se za dva datuma, sad trenutno to je početak godine, odnosno januar 2016. ili one, tako kažem, redovne u aprilu 2016. Dakle, kada će biti izbor? Mi imamo, ne znam sa sigurnošću, niko ne zna kada će tačno biti izbor i znam do kad moraju da budu. Dakle, ovo što ste spomenuli, drugi datum do aprila, moraju da budu održani pokrajinski i lokalni izbori. Ne mogu više da odgovaraju. Ali to je zakonski termin, tako je zakonski krajnji rok, ali pre svega mislim da ovo što ipak ne idemo na izbore u decembru je posledica toga što premijer Srbije sve češće trpi takve kritike javnosti, takve kritike medija, takve kritike raznih udruženja i stranaka i polustranaka, da čovek razmišlja, kao što smo svi mogli da vidimo, o održavanju vanrednih parlamentarnih izbora. Mislim da je to odluka koju će doneti, kao što smo svi čuli, negde sredinom oktobra, na kojoj ćemo videti da li će Srbija 2016. birati i republičku vladu opet. Moramo da vidimo da li, tačnije ono što predsednik stranke koje pripadam ima za zamisao, jeste da želi da proveri da li sve ovo što radi i vlada Republike Srbije i Srpska napredna stranka koja je na njenom čelu ima podršku naroda ili nema. Mi nekad stekne se utisak, ja posle ovoga idem u Odžake, juče sam bio u Kikindi, prekjuče sam bio u Bačkoj Palanci, dakle ja svaki dan idem i nemam osjećaj da narod ne podržava ono što radimo. Onda uveče kad dođem kući, kad uzmem i prelistam sve internet portale, ja vidim da na osnovu, pa malte ne, pola, više od pola internet portala i vesti na istima
ispada kao da niko živ ne podržava ovo što radi Aleksandar Vučić i vlada Republike Srbije. I mislim da je čoveku prekipalo do te mere, iako možda iz ugla nastavka reformi, nastavka nekih tih procesa koji su neophodni da bi se došlo do zaista boljitka u životu svih nas, ne bi bilo možda dobro da se prekide izborima, ali razumem tu njegovu, da kažem, nelagodu, gde kad radi toliko koliko radi, kad ima rezultate kakve ima, konstantno svaki dan trpi pritiske javnosti, trpi neke lažne afere, trpi izmišljanje ne znam kakvih stvari, trpi to da šta god dobro da se uradi, opozicija, udruženja građana, udruženja novinara i ne znam ko sve, predstavlja kao loše. I razumem da hoće možda da odemo ipak na izbore pa da proverimo. Evo, mi smo danas videli otvaranje posle koliko godina druge peći u Smederevu. Dakle, Železara, koja će imati dodatnih 400 miliona, je li tako, otvaranjem druge peći, baš me zanima šta će sad da kaže opozicija da kaže zbog čega je to loše. Pošto su našli u projektu Beograd na vodi, dakle, gde se pravi od jednog neverovatno, to je zaista bizarna priča, da od jednog smetlišta u centru grada neko hoće da uradi nešto što može da bude lokomotiva razvoja i tog grada i šire. U tome se nalazi nešto loše. Idu i protestuju, njih opet 100 sa pištaljkama, glume opoziciju, iako su svi na vlasti u pokrajini. Većina tih ljudi je naravno došlo iz Novog Sada, to ste videli, organizovano autobusima, zaposleni i tako dalje. Dakle, čak se nisu ni svi odazvali. Oni, pa teško im je sakupiti, naravno sve, pošto oni sami sebi ne veruju više, tako da... Imamo od jednog tako dobrog projekta, od nečega gde od ništa dobijamo nešto, a to nešto i nije baš zabaciti kad se pogledaju makete i arhitektonski predlozi koji su napravili ljudi, dakle, iz Nemačke, koliko se sećam, arhitekta iz Nemačke, upravo urbanista, tačnije, izvinjam se, je pravio taj plan Beograda na vodi. Mi i kod takve stvari imamo problem da kažu ne, ne valja, pokažite ugovor, onda se pokaže ugovor, pa nemaju ništa da nađu loše u tom ugovoru i to ide iz dana u dan u krug. Iz tog razloga i shvata možda želju premijera da zaista i on vidi i svi mi u stranci da vidimo da li ovo što se radi i način na koji se radi ima podršku ili nema podršku. E, upravo zbog svih ovih dilema smo došli u situaciju da ipak malo prikočimo sa onom našom inicijativom eventualno za izborima u decembru, da sačekamo proleće. Svega je to par meseci razmaka u pitanju. Pa ćemo svi, ja zaista nemam da vam dam tačan odgovor na vaše pitanje kada će biti izbori. Da, I nebitno, izvinjam se, i nebitno je. Da li će to biti januar ili će biti mart ili će biti april, mislim da bar iz našeg ugla tih par meseci... A da li vam je žao, recimo, evo, ako kao jednog od najviših stranačkih funkcionera, pogotovo zadužen za neku tu, tako da kažem, logistiku i za rad na terenu, da li vam je žao što nije Srpska napredna stranka izvršila veći pritisak, a mogla je da se izbori u Vojvodini dese odmah nakon onih promena 2012. odnosno početkom 2013. Institucionalni i demokratski pritisak nije mogao da se izvrši, odnosno nije mogao da bude veći. Mi smo mogli da idemo nekim rušilačkim metodama, za koje sam siguran da bi mnogo ovih koji su sad u opoziciji predstavljaju se kao neka demokratska alternativa, ne znam kakvoj vlasti, siguran sam da bi oni posezali za takvim stvarima da su bili u našem slučaju. Mi smo imali jedan dosta nepravedan izborni sistem u Vojvodini, sjetićete se 60+60 poslanika, gde su izborne jedinice formirane tako da ljudi iz Demokratske stranke prolaze. Imali smo jednu neverovatnu situaciju da gotovo na osnovu istog rezultata u pokrajini Demokratska stranka ima više poslanika. Da ne idemo u dubinu, sad mi smo osvojili svega 2% manje, a imali smo duplo manje poslanika. Imamo takvu situaciju u parlamentu da se redovnim putem, što podrazumeva sve što je u skladu sa zakonom pre svega, a onda i sa demokratskim nekim postulatima, nismo mogli da preokrenemo i ne možemo da preokrenemo situaciju u Skupštini. Bez obzira što je volja naroda potpuno drugačija, potpuno promenjena.
Što su oni čak na ivici vama, cenzusa, a mi na 50%. Čak bi vama kao stranci odgovarao sad taj izborni cenzus, sistem po kom, ste, po kom bi u drugom krugu išli vaši kandidati i da biste i na taj način i vi isto mogli da osvojite apsolutnu većinu u parlamentu, ali niste ostavili taj sistem. Tako je. I to je još jedan od dokaza da nas ne interesuje uskostranački interes, uskostranačka korist, nego nas interesuje da dovedemo stanje u ovoj državi u red. Hiljadu puta je Aleksandar Vučić rekao kad ne budem imao podršku naroda, neće niko trebati da me sklanja. Sam ću se skloniti, nek preuzme kormilo neko ko je sposobniji. Hiljadu puta je to rekao i u skladu sa tim mi se ponašamo. Vi ste dobro rekli, ovaj sistem koji je bio odgovara stranci koja je trenutno najjača. Po tom sistemu mi bi u ovom mandatu imali posle narednih izbora od 120, bi imali bi gotovo 100 poslanika, siguran sam. Ne gotovo, nego sigurno. Sigurno, s obzirom sigurno na snagu na terenu, tako a plus sistem koji je bio. Tako je. Ali to nije demokratski sistem, to je sistem koji na neki način diskvalifikuje neke birače, da sad ne ulazimo u brojeve i u samu tehniku, negde je jedan glas, na primer, u Sremskim Karlovcima je vredeo kao jedan glas na novom naselju u Novom Sadu, izborna jedinica gde se 50.000 birača izjašnjava, je pet puta manje vredan nego glas u Sremskim Karlovcima ili u Pećincima, da, gde 10.000 ljudi bira. Tako da, jedan taj nedemokratski sistem smo promenili. Mi sad vidimo neku inicijativu Demokratske stranke, opet hoće na 3 meseca, 4 pred izbore da menjaju izborni sistem. To su predstavili pre 2 nedelje u Skupštini Vojvodine. Ja ne znam tačno šta je taj predlog. Tačnije, nismo ni dobili precizno napisan predlog šta pokušavaju. Svakakva ludila, moram tako da nazovem, su moguće od strane Demokratske stranke u ovih posljednjih nekoliko meseci, tako da ćemo videti. Nadam se da neće imati većinu za neko besmišljavanje izbora opet u Vojvodini. Da. Pre tih izbora, pretpostavljam, dakle, da će se oni desiti, moja neka pretpostavka novinarska jeste u aprilu, imate stranačke izbore, odnosno Skupštinu Srpske napredne stranke, o kojoj dosta već sada javnost priča, mediji pišu o nekim najavama, nekim promenama, o nekom rapidnom kadrovskom, ajde tako kažem, poboljšanju. Šta se dešava u Srpskoj naprednoj stranci? Dakle, da li su te priče istinite ili je to više ovako novinarsko nagađanje? Kao i vi. Kao i većina stvari kad se u javnosti piše i govori o Srpskoj naprednoj stranci, ni ovo naravno nije potpuno tačno. Kao prvo, izbori, unutarstranački izbori su održani u aprilu ove godine. I mi smo tu završili onaj najvažniji deo izbora, odnosno jedine izbore gde se biraju rukovodstva opštinskih i gradskih odbora. A ovo što će se desiti u januaru jeste, najverovatnije će biti Skupština stranke, gde sam siguran da će doći do nekih promena, ali te promene niti će biti velike, niti će biti toliko spektakularne, niti javnost, po mom mišljenju, to su čisto naše neke unutarstranačke stvari, gde će se, kao što uvek smo svi s vremena na vreme na testu, tačno uvek smo na testu, ali s vremena na vreme svodimo rezultate ko šta, koliko i na koji način radi, će se desiti. Ali ništa spektakularno se neće desiti u januaru i ne treba pričati o tome. Izbori to nisu. Dakle, doći će verovatno do nekih manjih promena u glavnom odboru i u predsjedništvu. Unutarstranački izbori su završeni, ponavljam, u aprilu ove godine i ništa toliko zanimljivo javnosti, mislim, da se neće dešavati. Jednostavno, svi smo stalno na ispitu i svodimo račune s vremena na vreme. Da, dobro. A jedan od izazova koju državu čeka u narednom periodu, ali i samo stranku koja vlada u Srbiji sa koalicijom partnerima, jeste svakako izazov smanjenje broja zaposlenih u javnom sektoru. To je nešto što je veoma traumatično od pojedinca pa do države gledajući, a i naravno i za vladu Srbije svakako može da ostavi neke posledice na njen rezultat. Kako vi na to gledate, koliko to može da se izvede tako da izazove najbezbolnije, tako da kažem, posledice? Jedan od najvećih državnih problema jeste stanje u javnom sektoru. Kad vidimo pokazatelje, a pogotovo kad gledamo najave i projekcije ljudi koji se bave demografijom, kad vidimo koliko smo stara nacija, kad vidimo koliko penzionera imamo,
I onda kad nas sve to pridodamo, 750.000 zaposlenih u javnom sektoru, vrlo je jasno da smo država sa problemom. To nije otkrivanje tople vode, nije nešto spektakularno što smo vi i ja večeras izrekli, ali jeste jedan od problema koji je najveći u ovom momentu u državi. Da, mora se krenuti u racionalizaciju. Racionalizacija će morati da podrazumeva otpuštanje radnika. Vidjet ćemo šta i na koji način, pošto bilo kakva promena svaki pojedinac koji oseti smatra da je to najkrupnija stvar koja se dešava u državi. A onda kada se radi zaista o poslovima i o sudbinama nekih ljudi i porodica, imamo realan problem. Vidjet ćemo jedan od ključnih problema u državi, vidjet ćemo šta je najlakši način da se dovede red u javni sektor. Da li je to neko privatno-javno partnerstvo možda negde, da li je privatizacija nekih preduzeća, da li je preraspodela radnika, da li je prekvalifikacija radnika ili verovatno kombinacija svih ovih stvari koje sam rekao, ali uz verovatno neophodna i otpuštanje. Da, pa kad je dakle ta tematika u pitanju, uvek se možemo vratiti na one reči premijera čija ambicija i želja jeste da privatni sektor u Srbiji bude mnogo jači nego, odnosno da plate u privatnom sektoru budu mnogo jače i više nego što su u državnom, jer je to dokaz zdravog društva i zdravog sistema. To je ključ. Da. To je ključ, ali nažalost, naši ljudi nisu navikli, tačnije, čak i oni obrazovani, nova generacija svršenih studenata imaju svi jednaku ambiciju kao i prethodne generacije, a to je da se zaposle u javnom sektoru. Taj rad podrazumeva odlazak na posao u 9 umesto u 7, aktivno i da kažemo konkretno radeći nešto eventualno sat vremena od tih 8 sati koje moraju da provedu na poslu i redovna plata. I nažalost to je san svih ljudi u Srbiji. Dobra plata, siguran posao, redovna plata i što manje konkretnog rada. S druge strane, imamo ljude koji rade kod privatnika, koji pokušavaju na sve moguće načine da prevare radnika i državu. Ja sam prošle nedelje bio u Novom Kneževcu, gde sam čuo za neverovatan podatak, dakle ovde u blizini, neposredno je vašo, iako je Severno-Banatski okrug, neverovatan podatak da postoje ugovori u jednoj firmi koji su zasnovani na normi. Ja nisam znao da može da, nisam iz privrede, nisam ekonomista, sociolog sam, bavim se isključivo nekim drugim stvarima, zaista nisam znao da je moguće 2015. da neko bude plaćen 12.000, a da se vodi kao redovno zaposleni. Dakle, obavežu se ljudi na takav ugovor, na takve norme u okviru ugovora koje je nemoguće ispuniti. I na taj način poslodavac izbegava da nešto što je minimalac, pa gotovo duplo manje od toga isplati radniku na osnovu mesec dana rada. Upravo zbog tih nekoliko takvih privatnika i takvih firmi, mi i dalje imamo stanovište, ma bolje da ja radim u gradskoj upravi, neka je plata meni i 30.000, nisu spektakularne plate u gradskim upravama, opštinskim upravama, ali je bar sigurna. I ono što je, nažalost, našem mentalitetu najbitnije, ne radimo mnogo. Dok god to ne promenimo, bit ćemo u problemu. Ja ću vam navesti još samo jedan primer vezano za odbojnost prema privatnom sektoru. Mi u Novom Sadu imamo 2 puta godišnje konkurse za pripravnike, gde je potrebno da svršeni student pronađe poslodavca koji ima neverovatnu pogodnost, a to je godinu dana da ima besplatno radnika, gde mu dakle grad plaća i samodoprinos i isplaćuje platu. I poslodavac ne gubi ništa, ima radnika besplatno godinu dana. Da li vi znate da ti konkursi imaju manjak zainteresovanih ljudi? Onda smo, kad smo videli da nema dovoljno studenata, prebacili i na srednjoškolce. Dakle, i na ljude sa biroa, koji su tek završili srednju školu, nema preteranog interesovanja da se ode u bilo koju privatnu firmu i da se pita, predstavi
na koji način funkcioniše konkurs i zatraži zaposlenje. Dakle, ne posluje poslodavac koji ne bi hteo da ima besplatno radnika godinu dana. Treba ga samo pronaći i pitati za to. Nažalost, većina ljudi smatra da država treba da uradi sve. Nažalost, pogotovo žalost nas koji se bavimo stranačkom organizacijom, toliko ljudi smatraju da stranke trebaju da budu biroji za zapošljavanje. Imamo situaciju u kojoj jesmo. Veliki problem koji smo dotakli sad, javni sektor, smanjenje javnog sektora, uvođenje reda u javni sektor, da. To je jedan od najvećih izazova pred kojima jeste Srbija. Da, to je nešto što u stvari što ste nasledili gomilanjem u prethodnih 15 godina. Svi su radili to. Da. Svi su zapošljavali stranački javni sektor. Ja bih bio nepošten kad bih okrivio samo Demokratsku stranku. Radili su to i socijalisti, radili su i DSS, radio je i Dinkić, radimo, nažalost, i mi. I to je takva situacija od koje ne smemo da bežimo, nego moramo svi zajedno da gledamo kako da izađemo iz tog problema, tačnije da taj problem svedemo na neki nivo koji neće biti kao što je u ovom momentu problem koji guši u potpunosti javne finansije. A koliko su strane investicije tu neophodne na rešavanju toga, dakle, na rasterećivanju državnog budžeta tako što će se ljudi prebacivati u neke nove kompanije, neke nove... Koliko je to, svi znamo naravno da je teško danas dovesti bilo koga da investira u Srbiju, bez obzira na odlične međunarodne kontakte i odnose koji se ostvaraju. Koliko ste vi zadovoljni tom dinamikom tih nekih međunarodnih investicija, stranih investicija? Strane investicije su neophodne za pokretanje privrede naše države. To svako živi u zabludi ako misli da možemo sami od sebe drugačijom organizacijom ili naknadnom pameću ili čime god da pokrenemo privredu Srbije. Neophodne su strane investicije. Čak i uz nemačku upornost i vrednoću i Nemačka je dignuta Maršalovim planom, nije dignuta... Tako je. Da bi došlo do stranih investicija treba da bude klima takva da strani investitor kad prati tržište naše države, kad prati političku i društvenu stabilnost naše države, ne može svakih mesec dana da ima neke afere koje, nažalost, pa ja mislim gotovo pravilno jednomesečno se ih dešavaju. Dakle, mnogo nam otežava to što kvazi opozicija, ova koja sedi u pokrajinskoj vlasti, a predstavlja se kao opozicija, svakih mesec dana izmišlja afere gde se teraju strani investitori. Dakle, to je situacija za koju se zaista nadam, iz koje se nadam da ćemo izaći kroz nekoliko meseci posle lokalnih i pokrajinskih izbora. Ključni su strani investitori, vi ste pitali koliko sam ja zadovoljan. Pa naravno da uvek može bolje, naravno da uvek može biti više investitora, ali kako to predstavlja opozicija, mislim da smo ipak na dobrom putu i da ozbiljne i američke i evropske kompanije dolaze kod nas. Da, svakako da je... Izvinjam se, gospodine Miloševiću, prekinut ću vas. Sad idem baš u Odžake gde se dešava, što se tiče stranih investicija, fenomenalna stvar. Dakle, u Odžačku je znam da se ova emisija jebituje u Odžacima. Na najvećeg poslodavca u opštini Odžaci, to je kanadska firma Magna, koja zapošljava u ovom momentu između 700 i 800 ljudi. Mislim da je pri kraju potpisivanje ugovora sa vladom Republike Srbije o proširenju i o novoj investiciji, gde će Magna za 100% povećati kapacitet. Tako da verujem da ćemo imati novih 700 do 800 radnika uskoro u Magni u Odžacima, gde zaista mislim da će... To je svakako velika cifra, nije naravno nikad dovoljno. Naravno, to će pokrenuti ne samo Odžake, nego i okolne opštine. I Bač, i Bačku Palanku, i Kulu, mislim da je to zaista dobra stvar za ceo zapadno-bački okrug. Tako je, 700-800 ljudi novozaposlenih je i za veće gradove značajna cifra danas, a kamoli za Odžake. Hoću da, ne misleći ništa loše time da kažemo Odžacima, ali hoću da vas pitam, odnosno, koliko ljudi, da li, koliko shvataju ili ne shvataju ulazak Srbije u Evropsku uniju, koliko, na koji način to može da ubrza i poboljša situaciju kada su u pitanju strane investicije, jer jednostavno kapital traži sigurnost,
sigurnost, zakonodavnu, sudsku, izvršnu i svaku drugu. Dakle, u Evropskoj uniji vladaju neka pravila. Mi, nažalost, još nismo deo toga. Idemo ka tom putu. Svi napori vlade Srbije su svakako usmereni da se to što pre uradi. To je svima jasno, evidentno i nema potrebe od tome. Međutim, kada može Srbija očekivati da konkretno, evo na kraju krajeva i početak pregovora, odnosno poglavlja o kojima se priča, šta vi očekujete po tom pitanju? Dakle, pa ja verujem kad predsjednik vlade kaže da će se do kraja godine da ima čvrsta uveravanja Nemačke kao verovatno najjače sile u okviru EU, najuticajnije sile u okviru EU, da će do kraja godine biti otvorena prva poglavlja. Da li će biti jedno ili dva poglavlja, nebitno je, ali bitno je da se ispoštuje i da se nagradi sav napor Srbije koji ulaže pre svega na stabilizaciji odnosa i na Balkanu, a i šire. Tako da nema razloga da ne verujemo Nemačkoj, koja je ozbiljna država, koja je rekla dakle, do kraja godine da će se otvoriti prva poglavlja. Da. U nadi da će to biti što pre i da će Srbija što pre postati deo Evropske unije, završimo emisiju. Možda je samo još na kraju eto i poruka građanima, odnosno vašim biračima, bez obzira što su izbori još daleko. To eto, pitamo skoro svakog novog našeg gosta zašto SNS, zašto... Dovoljno je da ljudi otvore oči, da otvore uši i da prate sami šta i na koji način se odvijao i u njihovom okruženju i u državi. Ukoliko su zadovoljni na koji način Srpska napredna stranka vodi državu, ukoliko su zadovoljni koliko Aleksandar Vučić radi, koliko je pošteniji i čistiji od svih prethodnika, nek podrže Srpsku naprednu stranku. Ako misle da toliki trud i način na koji obaveze svoje shvata i Aleksandar Vučić i svi mi koji smo ispod njega nisu dobre i da bi možda Bojan Pajtić, Šutanovac ili Živković na bolji način to radili, nek glasaju za njih. Dakle, ja nemam drugih poruka, ali daleko su još izbori. Konkretne izborne poruke ćemo imati svakako, koje će biti koncipirane tako da nisu zasnovane na imaginaciji, nisu zasnovane na ideološkim praznim pričama, nego na konkretnim stvarima šta ćemo uraditi pre svega ovde u Vojvodini. Ukoliko dobijemo poverenje građana, ćemo pripremiti dakle, pred izbore kada ćemo imati akcioni plan naš, tako da ga nazovem njihovim rečnikom se koristeći vezano za Vojvodinu. Gospodin Zbenica, hvala vam na gostovanju u Teškim rečima. Hvala i vama. Bila je emisija Teške reči, bile su ovo reči sa težinom Damira Zbenice, potpredsednika Izvršnog odbora Srpske napredne stranke i poslanikom u Skupštini Vojvodine. Mi se naravno vidimo i sledeće nedelje. Prijetno i do gledanja.